Dobroveče, poštovani gledalci, neću li praviti dugačku najavu, znate da ćemo pričati o politici, znate da ćemo pričati o izborima, a i gosta dobro znate, Darko Glišić, dobrodošao. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, došli smo pred same izbore. Kako vam sve to izgleda, s obzirom da verujem da je vama napornije nego mnogim drugima, puno toga odrađuje se, ja bih rekao, iz neke senke. Pa dobro, moj posao jeste da se bavim organizacijom stranke i stranačkih događaja i da radim ono što je statut propisao da treba da radi neko ko je u izvršnom odboru stranke i eto, time sam se bavio baš kao i pred svaku kampanju. U ovu smo nešto možda malo ranije ušli sa određenim pripremama, pa je bilo i duže i nešto više posla, ali stranka je dobro organizovana, ima zaista puno kvalitetnih, vrednih ljudi koji tu pomažu, koji rade i dosta dobro postavljena organizaciono, tako da, eto, mislim da smo dosadašnjim tokom zadovoljni kako to ide. Ostalo je još nekih 8-9 dana koliko otprilike ima do dana izbora. Demokratija je u Srbiji, rekao bih, na najvišem mogućem nivou. Svako može da kaže šta god poželi, svako može da ponudi, ma koliko to bilo smisleno ili besmisleno, šta god mu padne na pamet. Imate širok spektar onih koji će se naći pred biračima u Republici Srbiji, od onih koji su za NATO pakt do onih koji to apsolutno ne žele ni da čuju, od onih koji bi ponudili Srbiji sve ono što, za što sam duboko ubeđen, bi izazvalo velike probleme, nestabilnost, krizu i mnogo toga lošeg za građane Srbije. Imamo one koji žele da nas vrate do onih sretnih vremena koje su bila sretna za njih, koji su tada bili na vlasti, a za građane sve samo ne sretna vremena. Imate u ponudi one koji se nalaze na listi koju mi predstavljamo i za koju se zalažemo. To su ljudi koji žele mir, stabilnost, koji žele dalji prosperitet, rad i napredak. Ljudi koji su postavili ispred sebe stvari tako da dela moraju da govore i preporučuju, da mir i stabilnost budu osnovne stvari za koje ćemo da se zalažemo i ka kojima ćemo da težimo. I sad, građani odlučuju, imaju prilike sve da vide, sve da čuju, mogu da sve sagledaju na najbolji mogući način. Sve su nas vidjeli na delima. Nekima dela govore u prilog, nekima dela govore ne baš u prilog, nego pre bih rekao da su to nedela, a ne dela koja su činili za vreme dok su bili na vlasti. Eto, 3. aprila, olovka u ruke, izađe se na izbore i kaže se šta je to što treba da bude put Srbije u narednom periodu, ali ja smatram, dakle, i kao birač, pre svega kao neko ko će da se opredeljuje tog dana na izborima, da zaista mir i stabilnost nemaju nikakvu alternativu i da Srbija mora da nastavi tim putem. Kažu da ta parola mir i stabilnost nekako se nametnula sa svim ovim događajima koji su trenutno, ajde tako kažem, okupirali, ne kažem samo Evropu, nego i svet, ali očigledno se događaju previše blizu nas i mnogi su u strahu da nas to pomalo ne okrzne. Pa neka opšta konstatacija je da su ljudi manje okrenuti izborima nego što bi to normalno bilo i da su više u nekoj bojazni da nam se sve ovo što se događa oko Ukrajine jednostavno ne prenese ovde u krilo Balkana. Pa znate kako, sve je do odgovornosti ljudi koji vode državu. Ako budu na čelu odgovorni ljudi, ako budu na čelu ljudi koji zaista brinu o svakom građaninu i koji ne žele da nijednog građanina, vojnog obveznika, regruta, mladića, njihovoj majci vraćaju u kovčegu, onda ćemo zaista povlačiti pametne poteze i ići ovim putem mira i stabilnosti. Ukoliko se opredelimo za neku avanturu, onda nek nam je Bog u pomoći, ali svet svakako nije više isto mesto za stanovanje u odnosu na vreme pre ovoga što se dešava. U svetu konkretno, dakle, za ovaj sukob koji je izbio. I moja neka poruka, ako mene pitate, i mislim da bi jednom i mi Srbi mogli da gledamo svoja posla i da gledamo svoj interes, a ne da... Da će nam dati. A ne da svuda nešto arbitriramo i da smo svuda mi nešto važni, pametni i da bismo mi svuda nešto da se upetljamo u svaki problem koji nastane u svetu. Srbija treba da gleda svoj razvoj, svoj interes, svoj napredak,
da čuvaju se srpski životi, jer toliko nas je izginulo. Pa evo, juče je bio dan, odnosno 24. je bio mart dan kada je počela jedna od naših najvećih tragedija, gdje je ubijeno hiljade civila, stotine i stotine dece, država razorena. Pa o Valjevcima tu ne treba baš mnogo da se priča. Mi smo bili... Dakle, ja samo kad čujem onu sirenu, nije mi dobro. A obeležavanja i ta kultura sećanja koju negujemo poslednjih nekoliko godina i za koju jedino i isključivo zaslužan predsednik Aleksandar Vučić, jer se ne libi da podseti na neke stvari iz naše prošlosti kao opomenu da to nikada više ne bi trebalo da nam se desi. Obično počnu te, dakle, ceremonije onim zvukom koji je u 20:06 se začuo 24. marta 1999. godine širom tadašnje Savezne Republike i Jugoslavije, koji stvarno izaziva jezu. I Srbija je svoje rekla što se tiče kroz ono što državno rukovodstvo donelo i predsednik rekao vezano za sukobe i za ono što se dešava u svetu, i mi svi treba da stanemo kao pod jednu zastavu iza toga što je država rekla, da sledimo ono što su rekli, a da gledamo svoja posla i svoj interes i da probamo mudrošću, pameću, odgovornošću, poštenjem da se zaštitimo od svega što će te velike turbulencije širom sveta da donesu i da se malo sklonimo, dakle, od svega onoga što će biti epicentar dešavanja u narednom periodu, a to svakako sada jeste sve ono što svaki dan čitamo u novinama i što prirodno kod ljudi izaziva pažnju. Dakle, vi, najgledaniji vam je reality kad se neko pobije u realityu. Niko neće da gleda kad nešto neko tamo recituje, pametno priča ili normalno razgovaraju, to niko ne želi da posmatra. Kad se pobiju neki učesnici u nekom realityu, to odmah ima milion pregleda. Tako vam je i oko dešavanja u svetu. Ako se nešto lepo desilo u svetu, slabo će to ko da isprati. Ali ako se nešto loše i ružno desilo, ako neki negde rat izbio, onda naravno da će svi to da prate, jer eto, to je prosto tako. Ali mi ponavljam, još jednom gledamo svoja posla, gledamo da radimo, gradimo, da završavamo započete projekte, da započinjemo nove, da se otvaraju fabrike i da se gleda pre svega interes građana ove zemlje. Pa dobro, ali ja bih rekao, mala eskalacija, vidjet ćemo šta će se sve dogoditi, je upravo vezana za Kosovo. Vidimo da Kurti gleda da iskoristi ovu gužvu, a očigledno da iza sebe ima i neka određena leđa. Ne verujem da je to baš sve sam uradio i da pokušava na sve moguće načine da prvo onemogući glasanje na Kosovu, to je s jedne strane, a sa druge strane bojim se da će biti još neke vrsta provokacija, bar dok je ovakva situacija i dok on procenjuje da on može iz svega da izađe, da tako kažem, jači. Kako tome da se mi jednostavno suprotstavimo, s obzirom da je ipak naš narod u pitanju. I osjetljivi smo na takve situacije. Pa jesmo, ali moramo biti mudri, moramo biti strpljivi, moramo biti pametni. Jer niko od nas ne spava ni u Kosovskoj Mitrovici, ni u Zvečanu, ni u Klokotu, ni u Gračanici, ni u Leposaviću, ni u jednoj od tih sredina gde još uvijek žive Srbi. I svaka ishitrena reakcija može da dovede do nečega što bi drugima dalo za pravo, a očigledno se radi o veoma neodgovornim ljudima u Prištini, dakle, koje bi im dalo za pravo da rade ono jedino što očigledno znaju i umeju, to je da izazivaju sukobe i da prolivaju krv. Jer ništa drugo ne znaju da urade. Oni da se hvale nekim ekonomskim uspesima ne mogu. Oni da se hvale autoputevima, fabrikama, tamo ne mogu. To de facto ne postoji. Niko se time tamo ne bavi. Jedino i čime god se bave, to je da izazivaju, provociraju Srbiju i da izazovu sukobe i da izazovu neko krvoproliće. Mi ne želimo da nosimo odgovornost ni za jednu izgubljenu glavu, ni za čiji izgubljen život, bez obzira da li je naš sugrađanin, da li je naše nacije vere ili je bilo koje druge nacije vere ili pripadnosti ili je državljanin bilo koje druge države na svetu. Ne želimo da budemo odgovorni ni za čiju. Ni za čiju, ne daj Bože, smrt ili nešto što bi dovelo do toga, dakle, za bilo kakvu eskalaciju sukoba. I moramo biti mudri. Do sad je naše državno rukovodstvo na čelu sa predsednikom Republike te poteze zaista majestralno povlačilo i vrlo odmereno, znajući u svakom trenutku što treba da se uradi.
reagovalo i za sada smo imali, da kažemo, tu situaciju da smo uspeli da sačuvamo srpski živalj dole na Kosovo i Metohiji, ali da će biti još novih izazova, bit će. Dakle, ponavljam još jednom, radi se o vrlo neodgovornim ljudima kojima je jedini posao da izazovu neki sukob, da izazovu neki problem, da izazovu nešto što bi dovelo do otvorenog žarišta, rekao bih, koje bi se pretvorilo u sukobe i vrlo je teško raditi i funkcionisati kada imate vrlo nepredvidive ljude. Dakle, sa ljudima u Prištini jedino što je sigurno da ništa nije sigurno. Dakle, šta god da potpišete, šta god da dogovorite, šta god da isplanirate, šta god da uradite, ne govorim mi, nego generalno, ljudi iz okruženja i oni koji su s njima imali posla, šta god da su dogovorili, taj dogovor nije poštovan. Eto, potpisan je taj briselski sporazum, pa se ne poštuje ni slovo. Pa ne vredi ništa, dakle. Pa dobro, pokazalo se evo i sad i u ovoj situaciji kad imamo jedan veliki konflikt praktično u Evropi, da Evropska unija je, ajde da kažemo, na nekom njenom repu, iako se sve događa na samim granicama. Očigledno da je prepustila sad tu, da tako kažem, baklju rata je Americi, pa šta ona odluči, a mi ćemo tu da budemo nekako... Pa dobro, Amerika je uvijek te ratove gasila benzinom, dakle, tako da možete misliti onda u šta će sve to sada se pretvori. Ali u svakom slučaju, naša pozicija Srbije bit će malo teža. Evo, mi smo pričali i vi ste malo pre rekli, mi ćemo da razvijamo se, da radimo i sve ostalo. A teško je u takvom okruženju gde će puno toga u Evropi da fali. Ja se slažem sa vama, ali nemate drugi izbor. Šta ćemo, da se predamo? Da počnemo da jadikujemo nad svojom sudbinom? Da kukamo kao što su kukali pre 15 godina? Jao, svetska ekonomska kriza, evo, mi nećemo sad moći ništa da radimo u Srbiji. Izvinite, nećemo moći rupu na putu da zakrpimo, a oni su se bogatili, svi su postali 50 puta bogatiji nego što su bili, neki i 100 puta bogatiji nego što su bili, ali uvek kada nešto nećete da uradite, vi nađete izgovor. Kada nećete ili niste sposobni da nešto uradite, vi nađete izgovor. A ako želite, ako se borite, ako je vaša želja, vaša težnja da nešto napravite od ove države i da ona napreduje, onda ćete nalaziti rešenja. Rešenja nisu laka. Doći do nekog rešenja je mukotrpan put. I svako onaj ko vam kaže, lako je, ako su super okolnosti u svetu, pa bile su super okolnosti u svetu, ne znam, pre 15 ili 10, 15, 20 godina, pre koliko, bile su dobre okolnosti u svetu, bila je dobra ekonomska situacija. Šta ste vi tu uradili? Jeste vi iskoristili tu priliku? Pa niste. I tad ste imali neki izgovor kako nešto ne može da se uradi. Da ne govorim kada je zaista de facto nastupio poremećaj na evropskom ekonomskom tržištu, da ste jedva dočekali to kao izgovor. Pa evo, mi smo sada imali strašne poplave 2014. godine. Mogli smo na tim poplavama kao izgovorom da narednih 5 godina samo kukamo i da ništa ne radimo. Jao, poplave nas razorile sve, a nismo mi krivi, eto, pala kiša i evo, 5 godina nećemo ništa da radimo. Ne, bukvalno smo 2 dana posle tih poplava krenuli da obnavljamo državu, da je dižemo, da radimo, da otvaramo gradilišta, da napredujemo. Došla je korona, pa mogao da bude neverovatan izgovor korona. Korona je mogla da bude super izgovor za narednih 10 godina. Za narednih 10 godina da kažete, pa jeste, pogodilo ceo svet, šta ćemo, vidite, ljudi, ne vredi, ajmo ključ u bravu, mi sedimo, vi građani se snalazite, radite šta hoćete, mi ćemo da prodajemo sekunde, mi ćemo da se bavimo medijima, da trgujemo i da se bogatimo i da putujemo po svetu. Ali ne, mi smo onog dana kada je korona prepoznata kao evidentno problem koji je uzdrmao ceo svet, već narednog reagovali, izašli sa jasnim planom, pa tad smo u to vreme izašli sa ovim programom Srbija 2025 sa projektima koje realizujemo, koji su u toku, neki su započeti, neki se privode kraju, neki će biti tek započeti, ali dakle sa vrlo jasnim planom i programom. Pa i sada kada je svet uzdrmao onim što se dešava i sukobima koji se, dakle, dešavaju, mi nismo rekli, vidite, sad je ovo strašno, mi ćemo da sedimo, ćutimo i da to koristimo kao izgovor. Pa to bi mogli da koristimo u nedogled kao izgovor. Ali ne, radimo, položen je kamen temeljac ovde u Valjevu, ako se ne varam, za fabriku.
privode se kraju radovi, odnosno u podmakloj su fazi, ne mogu da kažem baš da je pri kraju, ali je podmakla faza, nazire se kraj ovog posla vezano za spajanje sa autoputem, još sijaset drugih stvari, uskoro će početi i gradnja sportske hale, onoga što Valjevo čeka, rekao bih, decenijama, i sramota je da jedan grad, veliki grad, bitan grad, strateški bitan grad, je možda jedini u Srbiji koji nema nešto što se može nazvati halom, nego ima nešto što mu je, da kažemo, eto, onako, nužda, gde se mladi bave sportom, gde sportski klubovi igraju svoje utakmice i gde građani dolaze da posmatraju neki sportski događaj. Dakle, nema kukanja, nema izgovora. Teško jeste. A šta da radimo sad? Skrstimo ruke, sve četiri u vis i kuka, jao, što je strašno. Dakle, onaj ko neće da radi, uvijek će naći izgovor. Onaj ko hoće da radi, naći će način, mogućnost, rešenje, borit će se da nešto uradi, da nešto pokrene. I to vam je danas stanje, rekao bih, koje i opredeljuje građane, ali i definiše razliku između nas i nekih drugih koji bi samo kukali i samo negodovali kako je to sve, evo ja čujem, sve se urotilo protiv njih. Na toj političkoj sceni kažu upravo to da se ovi veliki projekti ne rade samo da bi se radili, da bi se došlo do velikih para, nego upravo da bi se neki ljudi obogatili. Šta vi kažete na to? Pa ja ne mogu baš svakakve gluposti da komentarišem, stvarno trošimo vreme, mislim, te budalaštine. U njihovo vreme ljudi su se samo bogatili, ništa se nije radilo. Jedini uspeh vlasti onih koji to spočitavaju je bogaćenje od Dragana Đilasa pa redom, ljudi koji su postali multimilioneri, ljudi koji su ne bogati, nego prebogati, a onda bi nekom da spočitaju i da ga uspore valjda u radu, ne znam šta im je ideja, time što će da tvrde, aha, vi to radite zato što će neko sad tu od nekog posla da se obogati. Pa ne znam šta bi vam rekao. To vam je ona autoprojekcija. Dakle, oni govore ono što bi oni radili da mogu neki posao da realizuju. Pa valjda da oni grade neke brze trake, neku fabriku, neku halu, neki bitan objekat, neki klinički centar, neku školu, oni bi se tu sigurno ugradili. Pa onda i svoje perspektive govore šta bi bilo kad bi bilo. Ali ako imaju bilo gde sumnju ili bilo šta što je sporno, presavite tabak pa kao što tužite za svaku izgovorenu reč protiv vas, a onda tužite i za ovo, nemoj da ste lenji. Nego nema nikakvog utemeljenja u istini. Ja malo gledam, dakle, se zagleda na političku. To su čiste gluposti. Valjda treba da budemo svi ponosni što je toliko gradilišta u Srbiji, što se toliko gradi. Pa da, neka te firme zarade novac, pa valjda rade da bi ga zaradili. Pa ne rade sigurno da bi bili u minusu ili da sami finansiraju iz svog džepa sve te projekte. Država finansira sve te projekte. Država sad ima novca. U vaše vreme država nije imala novca. U vaše vreme država imala samo za sekunde Đilasove, ni za što drugo. I sad se taj novac sliva u njegov džep. Danas država ima da finansira i put, i fabriku, i dom zdravlja, i bolnicu, i školu, i kulturnu ustanovu, i sve ono što se gradi širom Srbije. Tako da vide to ljudi, nisu ljudi basvi. Između ostalog, jedna od, da tako kažem, političkih poruka koja dolazi sa druge strane je ilustracija. Kaže da ćete svi biti ilustrirani i da više ne možete baviti politikom ako oni dođu na vlast. E, živ sam se nešto sad presecao. Pravo da vam kažem. Pa, i to je percepcija ljudi koji govore, odnosno njihovo zamišljanje. Svesni valjda da nemaju ni jedan kvalitet koji bi ponudili građanima, pa onda kroz, ne znam, te ilustracije, valjda eliminaciju političkih protivnika, žele sebe da preporuče kao neko ko bi sutra bio jedini kandidat. Jer kad sve političke protivnike eliminišemo, pohapsimo, pobijemo, proteramo, onda smo mi sami kandidati, pa ćemo dovoljno da ga samo sami za sebe. Pa ćemo onda biti dalje vlast. Ali mislim, to su teorije malog Đokice i ne znam više koga, to su smešne priče. Dakle, ovo je 2022. godina, Srbija je ozbiljna zemlja, u Srbiji građani odlučuju i time što ćete nekog da proterate, ne znam šta više da mu uradite, vi samo sebe diskvalifikujete sprečavanjem bilo kog tuđeg ili drugačijeg mišljenja. Vi sebe definišete kao neko ko je autokrata i ko
koga građani ne žele. Građani ne žele takve ljude, takve avanturiste na čelu države, niti na čelu najvažnijih državnih institucija. I onda im posle đavo kriv što oni sve manje glasova, mi sve više. Pa i vi nam svojim neodgovornim izjavama i glupostima koje lupetate pomažete da imamo sve više glasova. Jer takve gluposti koje čujete od jednog dela opozicije stvarno su, dakle, za onu rubriku verovati ili ne. I posle bude, eto, otkud nama tako malo glasova, njima tako mnogo. Pa zato što od vas ništa ne čuju pametno. Vi biste samo da proterate, ubijete, obesite, mrzite čitave porodice nekome, konkretno predsjedniku Republike, samo zato što ne može da ga pobedite, samo zato što radi više od vas, što je vredniji. I što on na izazove odgovara rešenjima, a vi biste da građanima ponudite njegovo vešanje, proterivanje i da se pobijaju svi koji su uz njega i tako dalje i tako dalje. Pa, ko normalno sad to može da glasa? Jel može to neko normalno da podrži? Jel može neko normalno danas u Srbiji da kaže, evo, ja se ne slažem sa nečim, a onda će da dođe ovaj drugi zbog toga što se ja ne slažem i da me, ne znam, zatvori, protera, likvidira i tako dalje. Pa da li ja treba da glasam za to? Pa ni lud neću da glasam za to. Jesi ti ponudio neki put, majstor? Jesi ti ponudio još neku dodatnu fabriku u Valju? Da kažeš kako bi ti otvorio neke fabrike? Pa bili ste na vlasti, ne otvorili ste ni jednu. Pa obećavate ovdje ovim ljudima u Valju 30-40 godina da će da dobiju te brze trake. Pa šta su dobili? Ništa. Ni zakrpljenu rupu na putu. Pa obećavate ovdje mladima u Valjevu 20-30, koliko više decenija, ne mogu ni da pobrojem, vi to bolje znate od mene. Sve dok ste velikog vremenskog perioda ovdje u ovom gradu, u sportsku halu, pa ništa. Razvlačio je ovdje papire, neke, ja sam to gledao kod vas na televiziji, dođu, pa razvuče ga odavde do kraja stola, pa ga zamota onda sa druge strane, pa kažu evo. Ali to obično se radilo samo pred izbore. Imamo dva temelja. Samo pred izbore. I onda, a temelj da se izlije, ne bi me čudilo da je još negde neki izliven. A da se ne zna da se čuo pred neke izbore, da banu samo da kažu, evo mi izlili temelj. A kad ćemo da je sagradimo, kad ćemo da je napravimo? Čini mi se da ova treća treba da bude kao na prva. Ja ne znam da će biti treća kao prva, prva kao druga ili druga kao treća. Ja znam da će hala biti napravljena i da će građani Valjeva u narednih, koliko već to treba se izgradi, godinu, dve dana, da tu halu imaju. I da ćete moći da organizujete velike sportske događaje. I da će moći mladi ljudi da imaju koncerte, a da se osjećaju bezbedno. A ne da zaglave svi na ona jedna vrata u postojećoj hali, pa ko živ, ko mrtav. Jer imate jedan ulaz, jedna obična vrata na koje ulazite tamo, je li tako? Je li grešim nešto? Dakle, sve same činjenice. Pričali su o tim brzim trakama. Pa gdje su im? Tu nema temelja. Pa nisu mogli, ja sam očekio će negdje ašov neke da zakopaju, ni do toga nisu stigli. Samo su razlačili one papire i oni ucrtavali i docrtavali kako bi to trebalo da ide. To su sve vajni. Emitovali smo mi, ima jedan... To su sve vajni inženjeri. Ima jedna animacija dobra, kako treba da izgleda put. I mislim da ide negde sličnom trasom, nisam siguran. Znam, pustite animaciju. Vi sad imate u realnosti tu trasu autoputa. Pa izađete ovde pa vidite da to postoji, da se to gradi, da su stotine kamiona radnika tamo koji to rade. Da će to biti gotovo, valjda plan je negde krajem godine, decembar, januar. Tako, decembar, verovatno. Da bude pušteno. Pa znate koliko će to da znači ovdje ljudima? Znate koliko će to da znači? Pa nije stara Pazova ili Inđija prosperirala zbog prevelike pameti, nego zbog toga što je bila pozicionirana pored autoputa. I mogli su na koju god hoćeš stranu brzo, i do aerodroma, i do Beograda, i od Beograda, kako god hoćeš granici. Pa svako ko je želeo da investira išao je u manju sredinu van Beograda zbog nešto jeftinije, naravno radne snage i jeftinijih troškova koje će tamo da ima, a većih mogućnosti da nešto napravi sa zida, da ne ulazi u komplikovane procedure kao što jesu recimo u Beogradu kao velikom urbanom mestu, svakako da je u opštinama to mnogo, mnogo jednostavnije i brže, a opet imaju komunikaciju da su za pola sata na aerodromu, da su za pola sata u centru Beograda, da su za pola sata ne znam, gde god požele. I to ih je otvorilo kao mesto koje gotovo da ne znam, da u Pazovi možete naćite radnika. To gotovo da ne postoji, jer svi negde nešto radi. Mislim na staru Pazovu. Dakle, to su stvari koje su ljudi godinama ovde obećavali i zamajavali građane Valjevskog kraja. Zamajavali. Svaki put su pričali istu priču. Ja to imam kod mene u UBU slučaj. 40 godina su pričali o kopu Radljivo. 40 godina.
A nisu čak, za razliku od ovih koji su ovdje napravili nešto, nacrtali tu i šarali, neke papire pomatili, ovdje dolažu ljudi, oni čak nisu došli ni do papira kom bi mahali. Nego samo priča. I pred svaki izbore ja sam taj koji ću da otvorim. I neki su čak i dobijali pred 15 godina izbore, 15-20 godina izbore na tu priču, mi ćemo. Ljudi vjerovali. Lagalo se, lagalo. Mi nismo to pompezno obećali, samo smo rekli da ako uđemo u to da radimo, mi ćemo to i da realizujemo. Dobili poverenje, 12. 14. 15. otvorili kancelariju. Danas je to projekat koji živi svoj život. Na osnovu koga smo dobili značajna financijska sredstva za revitalizaciju naše infrastrukture, na osnovu koga smo izgradili mnogo objekata, na osnovu koga imamo, rekao bih, perspektivu za naš dalji razvoj. Napravljen je dole taj plato, privodi se dakle kraju sve te pripreme za prve iskope koje bi trebali da lovili naredne godine da se dese. Manje je bitno, najvažnije je da taj projekat sad ide nekim svojim putem, ne može naravno sve preko noći. Ne može on danas da se otvori, a sutra da počne da radi. Ali danas, ako se ta odgovorno pristupi tom poslu, za 5-6 godina on kreće. Evo, mi već 5-6-7 godina se time bavimo, on je došao pred svoju finalnu realizaciju. Dakle, kad nešto kažete, onda to uradite. I ljudi to vide. I kažu, ovi rekli pa uradili. I pričali decenijama pa ništa niste uradili. Tako vam je i ovdje u Valju. Gdje su im te fabrike koje su obećavali ovdje? Bila vam je jedna stranka ovdje u jednom periodu koja je imala svu vlast. Dakle, više se kaže demokratska stranka. Recimo da se tako zvala. Koja je imala sve nivoe. Od mesnog do najvišeg državnog, nacionalnog nivoa. Koja je odlučivala o svemu i svačemu. O životima ljudi. E kako smo tada živjeli, tako su i oni odlučivali. Šta su to uradili ovdje za Valjevo? To je stranka u kojoj je tada bio Dragan Đilas. To je stranka u kojoj je tada bio i Boris Tadić. To je stranka u kojoj su bili mnogi ljudi koji danas po raznim listama izlaze na izbore. Jer oni valja kad odu, kako odeš iz Demokratske stranke, ti si odmah lider. To je bila stranka u kojoj je bio i ovaj lažni ekolog Nebojša Zelenović. To je stranka dakle koja danas ima 5-6 svojih lista od ovih 18-19 koliko ih već ima kandidovano za 3. april. Dakle, to je stranka koja je imala svu moć. Apsolutnu moć. Šta ste dobili ovdje? Šta je urađeno to ovdje? Pa dajte mi jedan primjer. Vi ste čovjek koji ovdje zna svaku informaciju. Vi znate koliko je ljudi danas jelo kod Tiosava tamo onu ribu i koliko je u nekoj drugoj kafani. Znate svaki detalj ovdje u gradu. Pa šta je urađeno u tom periodu? Mislim, izvinjavam se što vas dovodim u neugodnu poziciju, da ne bude da navijate sad za nekog ili da ste protiv nekog. Nemam nameru da odgovaram uopće. Pa nemate šta da mi odgovorite. Šta ćete mi odgovoriti? Jesu krenule brze trake možda tada se rade? Jel zakopan neki kamen temeljac za neku fabriku? Koja su to radna mjesta ovdje otvorena? Šta je izgrađeno? Gdje su ti putevi? Gdje su škole? Pa šta je urađeno? Ništa nema. Nula. Vladali, lepo živeli, svi pokupovali stanove po Beogradu, svi se lepo namirili, obezbedili sebe, a vas ko šiša ovdje. Evre, kako ko iz ovog kraja se dokopa Beograda, on na svoj rodni kraj gleda kao da je Afganistan. Bez uvrede prema svim tim ljudima, ali kao, ajde kažemo, nešto što je iz čega ljudi uglavnom sad evo beže, emigriraju i tako dalje. Nemam namjeru da uvredim nikog od tih ljudi. Možda mi je loš primjer, izvinjavam se. A dakle, beže kao da je gubavu. Kao da je gubavu. Okrenu glavu i zaborave da su postojali. To im valja odskočna daska da idu dalje. Niko ništa nije uradio. A sada imate drugačiju situaciju. Pozmite, stavite na papir. Pa možete vi da volite mene, da me mrzite, ili da vam se sviđa Srpska napredna stranka, ili ne, da volite ili ne volite. Vučić je imao onaj spot jedan gdje on kaže super, možda sam ja vama simpatičan ili ne, ali pogledajte semafor. Pogledajte ljudi semafor. Na semaforu sve piše. Sve pišeš. Za vaše vreme prosječna plata sada. Koliko vi bolnica, koliko mi izgradili. Koliko vi kilometara puteva, koliko mi. Koliko ste vi uložili u ekologiju, koliko smo mi uložili. Pa nigde ni blizu niste. A na mnogim tim poljima su krompiri, onako debeli. Nula. Nema ništa. Nema ništa. E, i sad oni dođu i kažu, pa mi ćemo to bolje, znaš sad, mi ćemo to bolje od vas da radimo. To što vi radite, to ne valja. Pa dobro, kažu tada da je
da tako kažem, budžet bio prazan, da je sad budžet, pun. A kako je sad pun? Pa kako je bilo da je sad pun? Kako je tad bio prazan? Pa napunio. A jeste li tad imali koronu? Niste. Jel su tad bile poplave? Nisu. Jesu tad bili ratovi koji su uzdrmali ceo svet, pogotovo taj energetski deo tržišta? Pa nisu. Pa šta je bio razlog da nije bilo? Pa razlog je bio trpalice u džepove. Svetska ekonomska kriza. Ma koja svetska ekonomska kriza? Bila je drp kriza. Drp kriza otimanja njihovog i bogaćenja. To je bila kriza. Poznajem ja neke ljude iz tog miljeja. Pa kad razgovaram i kažu, pa jes, jes. Prvo je počelo malo, onako onda je metastaziralo. Kogod je bio kod nas, samo je gledao da će šta da drpi. I kako da se obogati. Pa ne možete mi kažiti da su tad bili veći izazovi od onih koji su danas u svetu. Od globalne pandemije, od rata koji preti da preraste u svetski rat. A molim Boga da se to ne desi i nadamo se da se neće desiti. Dakle, kućete veće izazove, a država i dalje funkcioniše, radi, gradi se, napreduje, ide dalje. A nema izgovora. Ili umeš ili ne umeš. Nema izgovora. Šta je to kod njih? Bila svetska ekonomska kriza, pa kad je ona bila tamo? 8. 9. 2008. A šta ste radili do 8? I kako ste odgovorili? Imali ste jednu krizu. Pogledajte u naše vreme, da tako kažem, kolokvijalno. Dakle, vreme od kada je Srpska napredna stranka deo vlasti ili je, da kažemo, neko ko nosi najveću odgovornost za sva dešavanja. Pa kućete veće krize od ovih koje se dešavaju. Što je vam nestabilan kurs evra? Da se kurs evra možda nije pomerio. Kao u njihovo vreme sa 70 i nešto. Pa ja digao kredit, pa sa 70 i nešto dinara na 120. Pa da se ubijem, da se obesim. A danas, finansijska puna stabilnost. Čak sva ova dešavanja nisu pomerila našu nacionalnu valutu. Imate 10 ili 11 autoputeva koji se grade. A da ne govorimo o ostalim javnim objektima, kamenima, temeljcima za raznorazne fabrike i tako dalje. Nemo čovjek ni da pobroji. Sve mi žao, nešto ću propustiti da nabrojimo tog. Dakle, nema izgovora. Ili radiš ili ne radiš. A vi kao svedok vremena najbolje znate ovde ko je koliku moć političku generisao, a šta je iz te generisane političke moći pojedinaca dobio grad Valjevo, Valjevski kraj, Kolubarski region, ajde kažemo čitav ovaj region ovde gde mi živimo i gde se krećemo. Dobili Šipak, srpski rečeno. Pa dobro, imali smo i mi svoji problema, moram priznati. Iz prostog razloga što čini mi se da nismo ni mi artikulisali neke naše potrebe dugo. Evo i sad mora se priznati koliko godina je Srpska napredna stranka, ovo su sad veliki projekti koje bi Valjevo možda moglo da dobije i koju godinu ranije, u svakom slučaju. Ali uvek kažu ne tražite. To je bio neki osnovni... Čekaj, hoćete da kažete da ovi koji su iz Demokratske stranke tad imali svu vlast, imali najuticajnije ljude odavde iz Demokratske stranke u raznim ministarstvima, recimo finansija, u ogromnim državnim sistemima, u samom vrhu te stranke su ljudi, da nisu tražili ured, da to pribeležimo, da javnost to čuje. Dakle, oni nisu tražili za svoj kraj, oni su vjerojatno tražili za sebe. I to je u redu, da to zabeležimo, pa neka ljudi na osnovu toga odlučuju. Ja nemam stan u Beogradu, živim tamo gde sam živeo i pre nego što sam postao predsednik opštine ili da kažemo neki stranički funkcioner i borim se za svoj kraj. I tražim. Svaki dan tražim. I borim se. Pa ljudi neka odlučuju na osnovu toga. I neka donose svoje zaključke. A ako mi sad kažete, nisu tražili da je to obrazloženje, s jedne strane je u redu, jer da jesu možda bi nešto i uradili, pa bi možda ponovo imali poverenje građana. Nego nisu gledali svoja posla, pa... Da su bili dobri građani i bi im dali poverenje, ne bi glasali nekog drugog. A mi smo imali stalno te neke kapitalne investicije koje su zidali... Pa vi ste imali te kapitalne... Tako, pa to su bile kapitalne investicije za emisije kod vas ovde. Pa krenu velike priče. Ja ću da napravim tri Valjeva. Ne, ti ćeš tri, ali ja ću četiri. Niko od njih ni rupu da zakrpi. Niko od njih banderu da farba.
promeni ogradu na nekom od ovih mostića, da okreči nešto, da očisti bar, da fasadu neku sredi. Ništa. Duplo golo. Sad je malo drugačija situacija. Građani treba da vode računa o tome, ja sam siguran da vode. Da li će biti navijačkih medija, uvek ih je bilo. Retko gde čovjek može da dođe pa da priča slobodno, kod vas dolaze jedni, drugi, treći, ne može niko da vam kaže ništa. Bio Vuk Jeremić, jel bio, bio? Ali bili smo i mi iz vlasti, pa su bili oni iz najljuće opozicije, pa iz malo ljuće, pa koalicioni partneri, svi su bili kod vas. I sve ste pustili da kažu. A tako? Da grešim nešto. Nema... Evo sad, budu ovi drugi u kojima je posao da 24 sata dnevno samo gledaju da najlošije o vama iznesu, da vam sve spočitaju, da čak i kad gradite i radite nešto, oni kažu, nije, ja se sećam, 20 otvaranja radova na ovim brzim trakama. I naglašeno da su pripremni radovi na jednoj deonici koja je tad bila spremna. Pripremni radovi podrazumevaju dovlačenje mehanizacije, priprema terena, baza za kamione, baza za radnike, baza za ovu mehanizaciju, baza za onu mehanizaciju. Odmah su ovde krenuli ovi koji su lepo živeli za vreme ovih koji ništa valjaju nisu pomogli, pa računaju da ako se to vreme vrati, nema veze što neće nikome ovde biti dobro, važno da bude njima. Ponovo dobro krenuli, eto Vučić bio samo se slikao, eto nema ništa od tih radova, eto jaoj, eto predizborno obećanje, valjda znajući šta su oni radili pa bi to drugima sada spočitaju. I naravno, posle mjeseca ili dva dana se to razvilo u punom obimu, čitav taj posao. A onda, kada je predsednik jednom bio, mislim da je negde u reonu u Selodivci, kada bi lazio trasu i kada vi već vidite, sad to ide, ogromna mehanizacija, što bi rekao, vojska, čitava radnika se tu sjatila i mehanizacija da to radi, vidite da odakle taj projekat ide. Odmah je neko deseto pitanje. Znači, nema, izvinjavamo se, možda smo malo preterali ili dobro krenulo je ili ide planiranom dinamikom ili bar nešto smisleno, čime bi se ogradili od besmislenog napada. Ne, odmah je bilo nešto deseto da se spočita, a životna sredina je ugrožena. Pa pazi Boga, ti sad nego izmislili ste toplu vodu, životna sredina je ugrožena. Dobro. Šta ste vi preduzeli, koliko ste vi uložili? Pa naše ulaganja su 200 puta veće u životnu sredinu nego vi. Niste pokupili papirić na ulici, a kamo da ste nešto drugo uradili. I to tako sad ide. Imaju ti navijački mediji koji će da navijaju, koji će unapred da kažu strašno je, mi smo pobedili i najbolji smo, ali evo ovi drugi su zloupotrebili izborni proces ili ne znam šta, ili već se da nađu neki izgovor da kukaju dan posle izbora i oni se već sad opravdavaju za poraz koji će da dožive i to tako ide. To sam ja hteo da vas pitam, ja sam juče pogledao u vestima, da već ima oni koji nagoveštavaju da će biti pokradeni, da neće biti izbori fair, da... Ja vam kažem jednu stvar, Milane. 19. lista, evo da krenemo od parlamentarnog nivoa, pošto je više tu lista. Svaka ta lista ima svoje predstavnike. Na svakom biračkom mestu? Na svakoj od 8200 i nešto kutija ili 8200 i nešto biračkih mesta. Srpska napredna stranka je jedna lista. Ona ima svog člana u stalnom i proširenom sastavu. To je dvoje, troje ljudi, negdje možda četvr. Ostalih 18 lista, neke imaju stalni, neke nemaju, sve imaju prošireni sastav. To će biti negdje ne manje od 40 ljudi sa druge strane. Njih 40 na naša 3. Na 8000 mesta. Tako je. To je 30. Tako je, tako je, tako je. Pa imaćete samo proširenog sastava 19 članova, 19 zamjenika, to je 38. Plus stalni sastav, to je, mislim, ako se ne varam, 6 ili 8 ili 6 ljudi, to je ne manje od 44. U kojima je 40 oni koji su protiv nas i 4 koji su naši predstavnici. Sad vi meni hoćete da kažete da će ova 4, da pored ovih 40 nešto ukradu. A nemoj da se bavimo glupostima i da se zamajavamo. Nemoj da se bavimo glupostima i da se zamajavamo. Izgovorima ljudi koji gube izbore zbog svog neznanja. I svog lopovluka dok su bili na vlasti. I sad unapred znaju da će neko nešto da im pokrade. Pa kako, prijatelji? Imate 8 predsjedničkih kandidata. Od kojih neki nemaju nacionalne liste.
Dakle, to su dodatni predstavnici na biračkim mestima. Gdje će imati svog člana i svog zamjenika. Dakle, to je više od 40 ljudi koji će biti naspram nas. Pa kako? A sad vi meni objasnite kako? Kako? Jer oni zamišljaju izbore kao one izbore koje smo imali u Šapcu. To je izborni sistem koji su oni zamislili i koji valjda smatraju poštenim. Pa oni kažu da ste vi tamo... Šta smo mi? Šta smo mi? Zato su, kaže, poništavani, zato što nisu bili regularni s vaše strane. Kako regularni nisu bili s naše strane, oni su poništavali izbore. Njihov predstavnik u Gradskoj izbornoj komisiji je rekao da mu je Nebojša Zelenović rekao da mora da poništi izbore pod razlogom velike izborne zloupotrebe. A kad su ga pitali koja, pa kaže, Vučić ima najviše glasova, to ne može da se desi ovdje. Znači, zato što je Vučić ima najviše glasova, poništeni su jednom, pa Vučić ima još više glasova, pa poništeni drugi put, pa Vučić treći put još više glasova, pa poništeni treći put, pa četvrti put kad je imao još više nego prethodna tri puta, a je valjda bilo je dosta. Onda smo rekli, dosta, više da se igramo. A inače, birački odbori kod njih su podrazumevali da na ta takozvana glasanja van biračkog mesta kod ljudi koji ne mogu da dođu na biračko mesto iz razloga bolesti, postoje ljudi koji su invalidi i tako dalje, slepi ljudi, i koji imaju pravo da glasaju kod svoje kuće ili uz nadzor nekog od ukućana ili dakle samostalno, ali svakako uz prisustvo izborne komisije koja mora da pošalje mešovitu delegaciju od članova i vlasti i opozicije. Išli su samo njihovi. Samo njihovi. Mi ne znamo ni da li su došli do tih ljudi. Na brojanju naši su bili ispod prozora, a oni su brojali. Kako ispod prozora? Kako? Pa kažu, ne možete da priđete. Mi smo članovi biračkog odbora, mi brojimo, svi su bili njihovi predsjednici. A vi gledate? Svi su bili njihovi predsjednici. Predsjednik, kaže, odlučuje. Vi se udaljite, pa bile su fotografije u javnosti. Gdje naši ljudi stoje kod vrata ili 10, 15 metara udaljeni od mjesta gdje se broje, a oni broje. I krali i nameštali. I nisu mogli da ukradu pobedu. Kad vas narod hoće, narod vas hoće, to ne možete da prenebregnete. Nema tu nikakve krađe. Ne može to niko da krivotvori i da vam otme. A kad vas neće, kao što njih neće u Šapcu, ma nema spasa, radite šta god. Znači, najbesmislenija poništavanje izbora u istoriji, rekao bih, izbora ne u Srbiji, nego u čitavom svetu, bila su u Šapcu. Zato što je politički konkurent imao više glasova od vas, vi poništavate izbore. Pa to je definicija, ne znam, lopovluka, nego fašizma, rekao bih. Sramota. Sramot, mi ćemo svima da dozvolimo da broje glasove, mislim, ko smo mi da dozvolimo nekom ili ne, izborni proces i zakon to definiš, svi će moći da broje glasove, svi će moći kogod poželi da ide, da nadgleda to glasanje van biračkog mesta, da neko nije možda se udalio od biračkog mesta 500 metara pa zaokružio, popio negde kafu pa se vratio i rekao, evo, ovo lice je glasalo. Ne, vidjet će se da li se otišlo kod tog lica ili nije, da li ste ga ubeđivali ili niste, da li ste sproveli to po zakonu ili ne. Dozvoljeno im je da otvaraju kutije koliko god hoće i da broje po 500 puta kad se završi izborni proces, što nikada nije bilo. Ma brojite, ljudi, radite što hoćete. Radite što hoćete. Spušten je cenzus na 3%, ne bi li se što više njih dohvatilo tog cenzusa da bi imali svoje predstavnike u parlamentu pa da se čuje i to nešto drugo, ako je smisleno. A građani će oceniti da li je smisleno ili ne. Dakle, potpuno je isključena mogućnost da vi možete da manipulišete na kutiji. Potpuno isključena mogućnost da vi možete da manipulišete na biračkom mjestu. Potpuno isključena. Ponavljam, bit će 40 i više ljudi koji su naši politički oponenti. I negde 3 do 4 predstavnika naše liste, odnosno i našeg predsjedničkog kandidata. Pa kako tu može da ukradiš? Pa nije to 3 protiv njih 3 ili 4, ili 3 naspram njih 5 ili 6, pa da nešto tu sad, ajde, vidite, idite tamo, a ti idi ovamo, nešto da se dogovoriš, da muvaš. Pa ne možeš ovamo, imaš 40 i nešto ljudi. 40 i nešto ljudi. Kako ćeš, brate, da ukradiš? Šta ćeš da ukradiš? Ja mislim da ćeš ipak to posle toga brojati. A neka broje koliko hoće. Brojali su u Šapcu. I nikako nisu mogli da izbroje da imaju većinu. I posle svakog kruga mi sve više, oni sve manje. Jer ljudi vide, ljudi nisu blesavi. Kada vide da ih neko pravi budalama, da je neko onako
prosto želi da ih napravi debilima, da im daje objašnjenja koja stvarno ono, niko racionalno ne može da razume, da je to samo gola borba njihova za vlast i za njihov ostanak na fotelji. Onda su se mnogi od onih koji su bili, pa mi smo tada imali slučaj konkretan, da ljudi koji su bili, njihova podrška i njih glasali javno, izlazili posle i okretali se i rekli, pa vidi, mi neće da učestvujemo u ovakvim glupostima. Pa čak i neke liste koje su bile deo njihove koalicije su izlazili i rekli, ovo je stvarno sramota. Ali danas taj Nebojša Zelenović nema obraza da sa njom postoje čovjek, postoje ekolog. Se mene tiče, možda bude i ginekolog, ako hoće, nemam ništa protiv, ali druže, ti ne znaš da radiš ni jedno, ni drugo, ni treće. To je više nego očigledno. A tvoja želja je samo da budeš deo vlasti. Ništa više. Ništa više. I da se onda igraš vlasti kako, eto, ti si nešto pametan. Bio si gradonačelnik Šapca, uradio si ništa. A bavio si se svim drugim. Upadao si u Skupštinu grada Beograda. Pa nisi ti prijatelju odbornik, niti funkcioner grada Beograda. Nego si vade Šapca. Šta ti upadaš u Beograd? Upadao si u policijsku stanicu u Guči. Ko je tebe đavo naneo da ideš ti u Guču? Kad su izbori bili u Lučanima, da upadaš u policijsku stanicu. I niz tih gluposti. I onda se on pita što ga ljudi tamo neće. Znaš. I sve mu je sad lopovluk i kaže, pa nećete, zato što radiš sve što nije bio tvoj posao. I jednostavno su te prozreli. Malo kad pogledamo mi, da kažemo, koji smo udaljeni od Beograda, stotina kilometara, a verovatno i više, imamo utisak da kampanja u unutrašnjosti i nije tako, da tako kažem, žestoka i da se taj u ovom trenutku više vodi bitka za Beograd nego što se vodi za predsjedničke ili parlamentarne izbore. Ne vode se nikakve bitke, dakle. Pa kampanja dobro, teče je svojim tokom, ne postoji ništa što je sporno, niti bilo šta što odudara, rekao bih, od tih osnovnih načela poštenih i fer izbora. Ono što je dogovoreno na svim tim sesijama koje smo imali u definiciji izbornih uslova se poštuje. I Obradović ide kaže da nije tako. Evo, juče je napustio pa dobro, tamo. Neće, kaže, da glasovi iz Kosova, ako se bude glasalo u Srbiji, će biti pokradeni, dopunjeni. A dobro, sad bi vjerojatno ih on pokrao, pa zbog toga to priča. On, ako misli da može da organizuje glasanje i bez toga da jedna srpska glava strada i da ne izbije neki oružani sukob, onda neka ode dole pa nekih organizuje, baš da vidim kako će to izvede. Neka nam kaže kako on to zamišlja da izvede, a da ne ugrozi ničiji život. On kaže kad dođe na vlast, on će to organizovati. Ma hoće, pa šta ćemo, da u rat idemo opet protiv NATO-a. Hoćemo opet da pobeđujemo NATO. Sa 4-5 hiljada srpskih glava koje ćemo da izgubimo. Ajde da pitamo sad građane koji ovo gledaju, a ko će da da svoje dete? Ko je spreman da mu pogine dete sutra? Zbog toga što Boško Obradović hoće da ide da mu se glasa na Kosovu. A ko je spreman? Evo da pitamo. Nego to su populističke izjave, daj da uzmem neki glas više i eto sad računam, dobit ću ja tamo. Pa on nije imao ni glasa ni kad se glasalo na Kosovo i Metohiji. Pa najveći gubitnici toga što se neće glasati na Kosovo i Metohiji smo mi, Srpska napredna stranka. Jer izašlo bi, ne znam, 50-60 hiljada ljudi tamo i mi bismo dobili 40 hiljada glasova. A ovako će negde izaći možda 7-8 hiljada ljudi koji će se izvući ovamo na ovaj deo preko administrativne linije od koga ćemo dobiti 5 ili 6 hiljada glasova. Dakle, mi gubimo tu 35, možda i više hiljada glasova. Mi smo gubitnici. Niko drugi. Jer ti ljudi su 80-90% glasali za Aleksandra Vučića. Pa dakle, što ih više izađe, više glasova za nas. A izaći će ih naravno 10 puta manje zato što bit će jako teško da ljudi doputuju do, ne znam, Tutina, Kuršumlije, gdje će sve to biti već, Vranja, gdje će sve to biti organizovano i naravno će odziv da bude mnogo manji. I šta sad vi kukate? Šta je sad tu neregularno? Nego ajde, trla baba lan, bambusaj samo nešto, pričaj. Ne bi li sad možda skrenuo malo pažnju na sebe. Možda ga je malo bilo u medijima, otkud znam. A bilo ga je za ceo život, nije toliko bio koliko je bio u poslednjih, koliko već traje kampanja, mjesec i po dana. Dakle, izjave neodgovornih ljudi su nešto čega treba da se čuvamo. Izjave koje mogu da budu
i zapaljive i takve da nas uvuku u neke procese i događaje koji bi nas koštali ljudskih života, jesu izjave kojih treba da se klonimo i da se pazimo. Evo, vi organizujete mitinge. Predsjednik Vučić je često na tim mitinzima. Evo, vidimo, ima i nekih pretnji. Ima li tu straha kad se organizuje taj miting? Nije to baš tako jednostavno. Iako... Dobro, veliki su skupovi, dosta ljudi želi da dođe i da čuje predsednika i uglavnom su to ljudi koji dolaze u najboljoj nameri. Da li će nekad negde neko da se zadesi ko će, ne znam, da nešto dobaci ili da bude neprijatan, dešava se, ali za sada nismo imali tu vrstu neprijatnosti, a što se tiče fizičke ugroženosti, mislim da ljudi koji se tim poslom bave ozbiljno to shvataju i da na ozbiljan način pristupaju zaštiti života predsednika, tako da postoje opasnosti, postoje, pre svega od kriminalnih klanova sa kojima se brutalno obračunao. Po mom dubokom mišljenju postoje opasnosti iz okruženja od onih ljudi koji se nalaze na istaknutim političkim funkcijama, a vezani su sa kriminalnim klanovima i koji ceo život, kako se to popularno kod nas kaže, mafijaju. I onda im je to preraslo u način života, razmišljanja i funkcionisanja, da postoje izazovi, postoje, da postoje opasnosti, postoje. Ali postoje ljudi koji se time bave i nadam se da neće doći ni do čega što bi moglo da dovede do, ne daj Bože, ugroženosti njegovog života i njegove porodice, naravno. Ja sam vidio tragom jučerašnje, sinoćne vesti, to da je poslat mail do Air Srbije da mu se sprema atentat i tako dalje. To je bilo, malo te ne sinoć, glavna vest. Mada imamo, vidim, problema i uglavnom, koliko se čuje, dolaze iz Ukrajine ti mailovi zbog leta uopšte naših aviona prema Moskvi. A dobro, Turskoj to ne smeju da pošalju, a A pošto je Srbiji. Turska duplirala broj letova za Moskvu. A to radi Katar dole i ovaj drugi deo. Tu su avion na avion. Postoje dupli aršini, a šta da radimo? Nismo mi sila kao neke od zemalja koje ste pobrojali, mi moramo gledamo sva posla, svoj interes. Još jednom ponavljam, nadam se da ljudi koji vode računa o bezbednosti predsednika vode, to na najkvalitetniji mogući način. Ne smem da zamislim da nešto drugačije bude, a da postoje opasnosti, postoje to. To dakle nije sporno. I od kriminalnih klanova, i od tih ljudi iz okruženja, to jesu potencijalne opasnosti. Ima ko o tome brine. Dobro, evo sad, izbori su, ja sam već rekao na početku emisije, na samom pragu. Vi verovatno radite i svoje ankete, analize, otprilike, znate čemu treba da se nadate. Naravno, to se uglavnom pre izbora ništa ne otkriva, ali koliko ste optimisti? Radiš svaki dan, gledaš da obaviš sve što vam je u spisku poslova tog dana, da ništa ne ostane za sutra i vreme brzo onda prolazi. Ako si sve pošteno i odgovorno uradio, imaš čemu da se nadaš. Optimista sam uvek, zato što rezultati postoje, zato što zaista dela govore o svemu onome što je urađeno u prethodnom periodu. Svaka brojka, svaki podatak koji uzmete uporedno da analizirate sa nekim vremenom ranije, govori u prilog tome da rezultat koji očekujemo će biti u skladu s našim očekivanjima, ako ne čak i preko toga. Tako da ja ne volim nikada da se izjašnjavam i da prognoziram, nisam nešto dobar prognozer. Niti volim time da se bavim, ali obzirom da sam, ne znam, svaki dan u nekom drugom gradu i da već sam u ovih mjeseci po 2 dana nekoliko puta uzduž i popreko prošao kroz celu Srbiju, mogu da osetim kako građani razmišljaju i imam određenu vrstu, da kažem, percepcije onoga što će se desiti i na koju stranu će to ići i bit će to sve kako treba. Ja mogu gledati da otkrijem, nije baš najbolji prognozer iz prostog razloga. Prošli put kad smo pričali, malo smo pričali o odbojci, pošto i nije se nadao da će dođe do finala. Vidim, sinoć, zvezda još ostala samo da se potvrdi titula šampiona Srbije u ženskoj odbojci i to nije očekivano.
Pa da vam kažem, šampion ne skida krunu tako lako. Morat će se svi pomoći. Su vas bili otpisali. Jedinstvo, pa Zvezda i Železničar su bili baš veliki favoriti. Jesu, Železničar nas je ove godine 5 puta uzastopno pobedio, relativno lako, da gotovo nismo imali šansu, ali poslednje 2 utakmice su izgubili. Morat će da se oproste od svojih ambicija u prvenstvu ove godine. A mi ćemo vidjeti sa Zvezdom kako će to izgleda u finalu. Hvala vašoj ovde sugrađanki Lilije Ranković, koja je jedna hrabra devojka. Svi znamo da je fenomenalan igrač, da je neko ko je toliko talentovan i toliko dobar igrač da tu je suvišan svaki komentar, ali njena hrabrost da uprkos brojnim povredama, pa i povredi koju je doživjela pred samu utakmicu, izađe na teren i da opet bude najbolje igra sa takvim žarom, to ne može svako, tako da smo i neizmjerno zahvalni, jedna stvarno super hrabra devojka. Prošle godine nas je dovela do titula, ove godine nas je dovela do Lige šampiona i evo ponovo do finala, pa da vidimo, ako Zvezda hoće titulu, dobro će morati da se pomoći. Ima jedan problem, teško će stići na utakmice. Pa nisam gledao ni jednu. Sad, nedelja, sreda, verovatno... Da, nisam, od kad je krenuo play-off, nisam uspio ni jednu utakmicu da gledam. I verovatno ove 3 finalne, ako se ne završi u 3 utakmice, ako nas Zvezda ne pobedi u 3 utakmice... A to se igra do 3 dobijene, ne u 2. Jeste, do 3 dobijene, treća je negde drugi. Onda će da bude iza izbora, možda zadnja. Gotovo izvjesno neću moći da gledam ni jednu od te 3 pre izbora. Ali ako uđe u 4. i 5., to je posle izbora, sasvim izvesno ću gledati sve ono što bude bilo nakon 3. aprila, pa ćemo da... Ali ministar, nema prognoze, ne bit će loša. Zvezda je apsolutni favorit. Zvezda je apsolutni favorit. Ima sjajnu ekipu, sjajnog trenera. A namučila se poprilično. Zvezda? Pa, Jedinstvo je dobar. Pobedili smo ih ove godine nekoliko puta, što u prijateljskim, što u zvaničnim utakmicama, dakle možemo da igramo. Za razliku od Lajkovca, koga nismo pipnuli do play-offa. Ali eto, hrabro srce i pamet u glavu, devojke su dobro igrale svakim čast. Ova utakmica stvarno bila, ja sam to pratio na telefonu, tako da, obzirom sam bio u Kraljevu, pratio sam na telefonu i stvarno je bio jedan spektakl. I u Ubu kad se igrala druga, bila je puna sala i juče vidim u Lajkovcu baš... A šta ćete raditi ako vam Jedinstvo uđe u drugu ligu? Pa mislim da su to ambicije. Ja sam razgovarao sa Nemanjom Matić pre neki dan i ambicije jesu. Tu je, to nema Požega ili oni. Ambicije jesu. Mislim da uslove imamo. Jedno tako veliko ime, rekao bih možda i najveće, ajde kažem u ovom modernom dobu, svakako najveće fudbalsko ime, kao što ime Nemanje Matića, stoji iza tih momaka i njemu i njegove porodici puno hvala zbog toga što ogromna sredstva ulažu, što su već puno toga izgradili, uradili u infrastrukturi samog kluba i klub podigli na jedan organizacioni nivo. Da vam kažem, nisam siguran u Superligi da ima klubova koji su organizovani kao fudbalski klub Jedinstvo, ali to ne govorim sada da bi se hvalio, zato što je to, ne znam, klub iz mog mesta i klub koji, ne znam, igra na stadionu koji je 50 metara od mesta gde ja živim, pa sad gledam s prozora nekad utakmice. Ali to je stvarno organizaciono tako podignuto da je neverovatno da ljudi prosto ne mogu da zamisle da u Srbiji neko može na taj tako dobar način da organizuje jedan fudbalski klub koji je, nadam se, još samo ovu sezonu u 3. rangu takmičenja. Očekujem da od sledeće bude i u 2. Vidim da je publika se ponovo vratila na stadion. Naravno, kad ima rezultata, kad ste u nekoj žiži, uvek ljudi obrate više pažnje i puniji su stadioni, ali uslovi koji su tamo, to je wow. To je, Milane, nezamislivo za naše podneblje. Znam ja kako je tamo. Ja sam samo hteo da vi kažete to gledalcima. Ne... Evo, znaju. Ljudi koji dođu... Ja znam kako je ovde. Ljudi koji znaju, ljudi koji dolaze u stvari, koji prate fudbal, znaju otprilike kako to izgleda, ali momci koji tamo igraju i ima tu sad i puno mladih dobrih igrača koji se profilišu i afirmišu. Sve funkcioniše tamo kao sad, kao da je neki klub u zapadnoj Evropi, recimo. Znam kako su obučeni, ajte. Pa eto. I to je po... Može i na osnovu toga, da, može i na osnovu toga, jeste, da se donese zaključak. Ali evo, i rezultati su dobri.
odličan rad i trenera Miloša Obradovića, ja sam u njega uvek verovao, on imao tu lucidnost i kao igrač, imao je zavidnu igračku karijeru, a evo i kao trener se dokazuje. Poznaje čovjeka. Eto, mlad čovjek, vrlo posvećen, dakle, on je 20 sati na stadionu, on radi, on studira, on gleda. Samo se mnogo znojio kad je igrao s nama iz Valjeva, nikako mu ta utakmica nije prijala. Jeste, ali on raste u jednog velikog trenera, tako da osim igrača stasavaju i neki mladi treneri koji sutra mogu da budu u budućnosti fudbala u Srbiji. Za sam kraj, šta da kažete onima koji se još razmišljaju da li će na izbore ili ne? Ne. Svi treba da izađu na izbore, 3. aprila svako treba da izađe, da iskaže svoje mišljenje i svoj stav o svima nama. Ako se odluče za mir i stabilnost, ako se odluče da dela govore, ako se odluče za pošten i odgovoran rad, ako se odluče za to da tema bude šta je sljedeće što se gradi, a ne kuknjava zašto se ništa nije uradilo, onda je izbor vrlo jednostavan. Pod rednim brojem 1 na republičkoj listi, mislim da će to biti sivi papir. A ako se ne varam, Republička izborna komisija je donela odluku da će valjda plave boje biti izborni list na kome se glasa za predsjednika Republike. Redni broj 6 je na tom papiru. Biće, dakle, u 14 lokalnih samouprava i lokalni izbori. Iskreno da budem, tu lokalne, odnosno opštinske i gradske izborne komisije propisuju izgled i boju tih papira. Ja sam ovo saznao kroz razgovore sa našim predstavnicima u Republičkoj izbornoj komisiji, mislim da... Pa da, mislim da su se krenuli za štampanje. Da, mislim da je to otprilike, da nisam tu ništa pogrešio što se tiče boje, svakako nešto se tiče brojeva, Republička 1, predsjednička redni broj 6 i da nastavimo 4. aprila, da radimo, gradimo, da čuvamo mir i stabilnost, da čuvamo živote i da razvijemo našu Srbiju. Ja se zahvaljujem na gostovanju, vidimo se mi posle izbora. Hvala Milane, kad god me pozovete, ja sam u ovoj kampanji više bio posvećen radu na terenu, bez odziva za ovaj medijski deo, ali kako da odbijem sad V5 televiziju. Sviđa mi se ovaj naziv, onako nekako baš je zvučan, malo me na Italijane podsjeća, ali to je lepo. Čuveni Berlusconi je vikao. I kako da odbijem televiziju gde sam sad, ja se da kažem, urodio bukvalno na javnoj sceni, tako da... Prihvatio sam poziv, odmah posle vaše emisije idem dalje, idem za Užice i borimo se dalje. Hvala ti još jednom na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Evo, poštovani gledalci, bio je to Darko Glišić, bila je to praktično, da tako kažem, neka predizborna priča, ali nismo, kao što vidite, baš preterano se trudili da budemo propagandisti, nego smo popričali o nekim stvarima, a oni govorili uglavnom o onim stvarima koje su zaista u ovom trenutku u žiži nekako interesovanja same javnosti, a izbori su neminovnost, oni dolaze te dolaze. Hvala vam pažnje.